Opština Vladičin Han počela je sa rekonstrukcijom vodovodne mreže Suva Morava Drenovo u dužini od 1800 metara. Ovim će biti rešen višedecenijski problem meštana. Ovo je decenijski problem u našoj opštini. Cev je stara oko 60 godina. Imali smo dosta problematiku što se tiče cevovoda. Na godišnjem nivou se popravljala čak i više od 5-6 puta, gde je svaka havarija iznosila oko 300 do 400.000. Tako da za nepunih 10 dana do 15, ako sve ide kako treba, trebalo bi da se pusti nova linija i da se napokon reši ta problematika. Radove je obišao predsednik ove opštine Goran Mladenović. Velika koncentracija ljudi, industrijske zone, Suva Morava, Lepenica, Priboj, Mazarać, Stubal, često su ostajali bez vode. Mogli ste da čujete da to se dešavalo nekoliko puta u proletnjem i jesenjem periodu, zato što su ovde bile azbestne cevi i zbog naleganja tla dolazilo je često do pucanja. Čuli ste majstora, cevi koštaju 300-400 hiljada dinara svaka popravka i prošle godine smo konačno smogli snage da obezbedimo sredstva za kompletnu rekonstrukciju dužini 1880 metara. Sada će od čvorišta od Suve Morave do čvorišta u Lepenici biti nova vodovodna cev i ne samo nova vodovodna cev, ovde je bio profil FI200, sada postavljamo profil cevi FI300, znači bit će bolje vodosnabdevanje za Lepenicu, Stubal, Priboj i Mazarać i stabilno vodosnabdevanje za industrijsku zonu. Vrednost radova je preko 20 miliona dinara.